Fali jedan paket. Ne fali ništa, nisam otvarao torbu. Renjo! Pomozi, mamar. Ništa nisam jelo, amo! Hajmo malo da pričamo istinu. Ovo dečko je sesko kopere, tata hoće da me skloni od njega. Olga. Ja sam tvoja najveća sramota. Ja sam tvoje nemilo mjesto! Ne smete da ustajete. To je vaša ćerka. Dug moru, ponedeljkom, u 20 časova, na Prvom.